igrat, ali moramo paziti koji ćemo gumb pritisnuti. Ako krivi gumb klikneš, odeš papa, la la la. Strah me, ali možemo početi. Moram paziti, jer ne znam di si stavio, ali ja ću uzeti ovaj gumb. Sad si ti. Joj, koliko sreće imaš. Ja ću ovaj. Njam, njam. Opet imaš sreće. Imaš sreće. Ajde. Aj sad ti. Opet imaš sreće. Znači sad ovaj, prijem se. Jesi stavio sredinu, brate? Ne znam, neću ti reći. Jesi stavio možda ovdje? Ne znam. Je!